pokušat ćemo da praktično sa ovom izložbom krenemo sa prvim festivalom pirotskog ćilima u Pirotu. Još uvek je to, da kažem, ne znam kako će izgledati taj festival, ali mi smo se potrudili da zaista ima dosta toga što će se dešavati. Finalno veče će biti 27. a inače kreće od 22. do 28. praktično avgusta. U ponedeljak, odnosno to je 22. avgust, krenut će sa dečjom radionicom Moj Ćilim, naravno u prostorijama galerije Čedomir Krstić, dok će sat vremena kasnije krenuti i ćilimarke sa svojim radom, znači bit će dva razboja na kojima će moći da se izvrši prezentacija pirotskog ćilima. Ona će raditi tokom nedelje dvokratno, znači u prepodnevnim satima od 10 do 12 i popodne od 17 do 19 sati. Može, znači, publika da se priključi, da isproba sebe može li tako nešto da radi, a istovremeno tokom nedelje radit će se i tkačka kolonija u prostorijama tehničke škole. Tamo već su krenule da rade polaznice rada na pirotskom ćilimu, one već tkaju i podučavaju se na neki način da eto možda nekada se i osposobe za tako nešto. Ima puno interesovanja, ali dakle bilo je potrebna neka klima, bilo je potrebno nešto da se pokrene da bi te žene mogle da rade. Ja se nadam da će ovo biti interesantno pirotskoj publici, a na završnoj večeri imat ćemo izložbu pirotskog ćilima sa originalnim primercima iz muzeja Ponišavlja. Na nekim razbojima će biti izloženi u dvorištu istorijskog arhiva. Te večeri će biti program upriličen, dinamika događanja rešit će se u ponedeljak, je neki sastanak kada ćemo moći da objavimo šta će sve sadržati to veče.